Čekam priliku da, malo porazgovaram sa vama. Znam vas odavno, čak iz vremena kad sam 3 godine bio predsednik kluba, vi ste igrali, od Stepanovića smo uvek strepili kad dođe student. A evo za nekoliko minuta stariji sin je počeo utakmicu, a pre nekoliko minuta mlađi sin je završio utakmicu. Kako se osjećate kao bivši košarkaš? Je li ovo vaše delo i vaša krivica pod navodnicama što imate dva sina dobra košarkaša? Pa to je zajedno i majka i ja. Majka je isto bivši sportista. Ona je sorry bila najbolja od svih nas. Tako je, tako ona ima onaj kup osvojeni, tako da ona je glavna. Da, od malena uveli u... Decu, da, od malena. Od malena? Od malena, od malena. Trenirali to je bilo i vožnja i kampovi i treninzi. Ko je više volio trenera? Ko je više volio trenera? Da trenira. S početka Aleksa... Od njih dvojice. S početka Aleksa, ali Pavle... Kod Pavla je bilo nerazumevanje od strane njegovog trenera i kako vreme ide, vidi se da je u stvari Pavlu pravo. U principu, ko je više volio košarku od njih dvojice? Ma zajedno su isto. Sad je isto. Ali se ko je ovako? Progurao, a sad Pavle. Da. I mislio sam da Pavle, ne znam, nisam baš ni verovao da će moći da igra tako jako, ali sad već ne znam i njemu gde je kraj. Zaista. Dobro, on je, ja bih rekao, sad u sigurnim rukama ovde. Pirot je dobra sredina. Jeste. Ovde tako da, a ko je po vama talentovaniji? Da li može otac da kaže? Ne može. To ne može. Znam samo da je, recimo, Aleksa jači, a Pavle je mekši. Jeste. Dobro, Aleksa je fizički jači. Fizički jači, a Pavle... A i stari? Nema veze. Da. Tako mu je građa, a Pavle je mekši. Da. Mekšu ima ruku. Majka, hoćete da dođete vi? Ne mogu da dođete. Ajde, majka, da kaže. Pa gde? Ćao, vidimo se. Moram da vas pitam. Kad se više uznemiravate, kad gledate televiziju ili kad gledate uživo Pavla? Na televiziji više. Da, recimo, na televiziji više. Da, da. Jer ovde... Ovde mi nekako, ne znam, gore je na televiziji. Dobro, a i sistem okolnosti, Pavle je u ekipi koja stalno pobeđuje. Jeste. Jel' tako? Jeste. Dobro, rekao bih po svemu da ste vi igrali košarku. Naravno, da? Ja sam bila u Winner Brokeru. Ko je veći krivac što su postali košarkaši, tata ili vi? Sad ne znam, ali znam da sam ja krivac što navijaju za Partizan. Ja, šta? Da. Prekinut ću razgovor. šalim se. Ko je više volio kad krenuo na trening? Ko je više volio košarku od njih dvojice? Pa ne znam, nama je to... Ne može majka sada deli sinova, sigurno. Pa ne znam, stvarno. Možda je Aleksa malo bio više... Bio je uporniji Aleksa. Uporniji? Da. Pavle to više nekako kroz igru vam nama... Aleksa u startu bio ozbiljan i uporan što se tiče sporta. Dobro, Pavle je došao u Pirot. Ja od kako znam, i tu sam u košarci, u futbolu, Niš i Pirot se mnogo nisu voleli. Nikada. Pa ja ne znam, ja imam košarkašice Pirotčanke s kojima sam super, one su bile u Winner Brokeru. Ama mi smo super, nego je problema bilo ponekad i na drugoj strani. Kako se zvaš onaj trener ženske ekipe? Pa Bane je bio. Bane. Bane dolazi, ja sam predsednik, Bane dolazi u sali pedagoške akademije, da vam ispričam. I sad hladno je bilo, ne radi gorivo, ne radi grejanje i Bane izneo termometar da vidi da li je 10 stepeni ili je manje, neće da igra. Imali smo mi u svakoj generaciji bila po jedna Pirotčanka košarkašica. Pa dobro, imali smo i mi. Da, imali ste i dobro košarkašice, tako da super je. Pavle, ovde u dobrim rukama, Zoran je dobar trener, atmosfera je dobra. Još samo da nađe neku Pirotčanku, pa i njega kao ovu dvojicu, da uženimo trojicu. Pa valjda je rano. A? Ja mislim da je bolje da on malo napravi krug, ode negde van. A dobro, pa može i sa njom. On može i sa njom. A pa može. Da, dobro, šalim se, utakmica je počela. Aleksa igra. Tako da žurimo da gledamo. Majka, svaka čast. Jel se vi više nervirate nego tata? Ko više viče? Ja vidim da vi aplaudirate od tuda. Stepa je kritičar veći, a ja više bodrim. Ja sam kritičar. Moja ćerka igra rukomet, stalno sam kritikovao.
Pa dobro, jedan mora da... Ne, ne, da rastu. Da, da. Hoće li još mlađi Stepa da rastu? Neće. Sad neće, malo neće, da ga napunimo? Neće, da, da. Sad samo ide širina, snaga. Da. Koliko je Aleksa visok? On je 206, ovim, ali mislim je 207, recimo. Bravo. Srećan put. Hvala, hvala što ste srpskoj košarci dali dva dobra... Hvala. Da, dobra momka prvo. Hvala. Živjeli. Hvala. Prijatno. Hvala.